Moje ime je Marija Vereš Berani, imam 31 godinu, bavim se sportom, body fitness. Dvostupna državna prvakinja sam, evropsko četvrto mesto, sad sam bila na svetskom petom mestu. Da bi to postigla sve to, moram da dobro izgledam, da dobro treniram, zdravo da se hranim, sve u tome mi pomaže sol.